Još jedna stvar koja ide u korak sa nastojanjima Skupštine opštine, a to je da afirmiše Pirot, da afirmiše selo, da afirmiše turizam, tako da ovaj prostor i ovim događajima, ali i brojnim drugim nastojanjima skreće pažnju i u svakom slučaju ovo su ta neka bogatstva, rekao bih, ili prednosti koje će biti veoma značajne nadalje. Staru planinu treba osvajati sa svih strana. Ovo što mi imamo ovde, ovo vrelo, ovo ušće bih rekao ovde, pa to nema nigde. Samo treba malo više volje, želje i elana i pomoći da dovedemo neke ljude koji su zainteresovani da za razvoj turizma, ne samo ovog dela Stare planine, od cele Stare planine. Kako vam kažem da je ovo u srcu Stare planine. Da. Vrelo, izuzetno potencijala, ima i struje, vode, asfalta, sve ono što treba u jednom turističkom mestu, to postoji ovdje. I mislim, mi ćemo iz opštine puno toga uraditi u radnim godinama, verovatno i adaptacija ovog doma, na Vrelu, koji je stvarno u lošem stanju, to ćemo pokušati da saniramo, normalno u dogovor sa boračkom organizacijom, i da pokušamo da dovedemo neke ljude, kao što je preko puta, ali niste videli, to je velepne oblike pravi jedan čovek iz Niša koji se bavi turizmom, pekar je, ali hoće se baviti time i ja i to pozdravljam. Volio bih da više takvih ljudi ima ovde i stvarno kažem, ono što mi imamo ovde, ovo Vrelo, normalno moramo ga održavati. Ako ga ne održavamo i ako ne ulažemo ovde, onda od toga neće biti ništa, to nema nigde. Iskreno nema nigde. Na zapadu bi ovo iskoristili maksimum, imamo sad taj vizitorski centar Srbije šume, ovde je jedan restoran, ovo da se adaptira, ima veliki broj izletnika, vikendica, još samo nekih sadržaja i infrastruktura. I da bude mala Švajcarska. I tako je. Mala Švajcarska. Ja, ovo je stvarno, ja dugo godina dolazim ovde, znači je ono 15. godina polažim ovde, znači 7 plus ovako bilazim ova mesta ovde, učestvo sam i kod izgradnje asfaltnog puta do sela Dojkinci gore, tu je Jelovica, tako da stvarno ima svoju dušu. Ovaj kraj ima svoju dušu, a naravno ovo Vrelo ovde i puno toga treba mi da uradimo da pomognemo i ovim ljudima da ostanu ovde, da se vrate, a normalno je da privučemo turiste ne samo iz Evrope, nego iz sveta. Da spojimo lepo i korisno. Tako je, tako. Hvala lepo.